ideja je, kažem, to je se rodila dole u hramu Svetog Save. Mi smo, ja i normalno i Čikaca, Despotović i tako par tih ljudi koji su jednostavno, recimo, otac Spasa je bio onda i rodila se ideja da se osnoje hor. I to je bila stvarno jedna odlična ideja. Sve to, međutim, bilo je odmah problema na početku. Gde, šta, kako vežbati, sve to, da li sad to treba da se plaća, da li sve ono ovo. Međutim, ja sam se odmah sam rekao, meni ne treba da se plaća, ja ću to da radim, to je moja vera, ja to volim da radim, tako da smo posle mi nabavili smo note, nabavili smo materijale, to i mi smo tako počeli da radimo. Kažem, to je u početku bilo normalno, imali smo podršku i sveštenstva i ovih ljudi i sve to, međutim problem je bilo članovi, ali članove smo se dovijali, smo se nekako, ja sam išao, onda su bile diskoteke u kulturnom centru, pa sam ja jurio po diskotekama tamo ove učenike koji su bili u muzičkoj školi i tako sam rešavao problem članova hora. Čak je bila ideja da prvo da stvori muški hor, međutim, počeli su više da mi se javljaju ženski članovi i mi jednostavno taj hor je počeo da funkcioniše sa jedno 10 do 15 članova. Ona deca koja se igrala u porti samo hrama, i njih sam angažovao, pokojna Jovanka Beše Pantić jeste, ona je nešto radila, imala jednu grupu, horsku grupu koju mi je odmah rekla, kaže, evo ti je Pero, radi sa njima. I tako je u stvari počeo hor da radi, a sa članovima nisam imao problema onog trenutka kad sam počeo da radim u gimnaziji kao nastavnik muzičke kulture. Tako da je hor, kad je ono bio u punom sastavu, je 40 članova i do današnjih je u stvari aktivnih 40 članova do 45, a inače nas broj je preko 50. I za ovo 30 godina je stvarno prošlo dosta članova. Moram da kažem samo da recimo kod tih ženskih članova mnogo ranije mogu da ih angažujem u horu, recimo negdje od šestog, sedmog razreda, sad i od petog razreda ih angažujem, a muške moram da čekam u srednjoj školi kad počnu da se razvijaju kao ova jabučica počne da izrasta, onda mogu da ga angažujem jer kao dete ne smijem da angažujem muške glasove. Tako da smo stvorili jednu finu generaciju i muških glasova i ženskih glasova, ali je mnogo teže stvoriti jednog tenora ili jednog basa.